Do sada smo koncerte povodom Svetskog dana muzike obeležavali na trgu, tako uglavnom i svi gradovi u svetu obeležavaju. Sada smo ovog puta na otvorenoj sceni, lep je dan, lepo je vreme, a i ova je scena kao stvorena za učenike naše škole. Biće raznovrsno i onako prijemčivo za publiku svakog uzrasta, biće dela Baha, Mozarta, ruske kompozicije, tako da ćemo malo i muzikom putovati kroz svet, a i na ovaj način dovesti svet u mir, večeras svi u svetu slave Svetski dan muzike. Nastupit će solisti, imamo soliste na klaviru, na gitari, na harmonici, ali će nastupiti i dueti na violini, bit će orkestar violina, bit će tu i nastavnici, sviraće zajedno sa njima, hor, bit će jedan lep, zabavan program. Završili smo prijemne ispite u Babušnici u Dimitrovgradu, bilo je dovoljno interesovanja, čak u Babušnici i previše, odnosno na naše očekivanja. Prijemni u Pirotu će biti održan sutra, počinje od 16 sati, tako da evo i ovaj na neki način poziv za sve one koji se do sada nisu prijavili da mogu sutra da pozovu telefonom u toku prepodneva da se prijave u školu ili da dođu da lično prijave dete i da već u toku dana popodne dovedu dete na prijemni ispit.